Vreme da zajedno analiziramo aktuelne teme iz digitalnih medija koje su nam privukle pažnju. Naslovi su ministri Đinđićeve vlade. Na početku nas je sve odveo na pregled na VMA. Đinđićeva smrt bila je trenutak nacionalne katarze. Papandreu, Đinđić se borio za ideje, a ne za političku moć. I Vučićev narodni pokret za državu, šta se može očekivati. Danas se, podsjećamo, navršava 20 godina od ubistva Zorana Đinđića, nekadašnjeg premijera Srbije. Zbog toga je sa nama u studiju psiholog Žarko Korać, potpredsednik Đinđićeve vlade. Gospodine Korać, dobro jutro. Hvala najlepše što ste ovog 12. marta naš sagovornik. I jutros kada ste se probudili, dolazite kod nas, 12. je mart. O čemu ste razmišljali? Šta vam je prvo bilo na pameti kad ste se setili tog 12. marta 2003. i 12 časova i 30 minuta? Naravno, osjetio sam se očajno, kao i uvek. Ja sam imao i neki lični odnos sa pokojnim premijerom, jer smo obojica bili na filozofskom fakultetu, doduše držio psihologiju, on filozofiju, on je bio nešto mlađi od mene, ali smo se znali od tada i to je prilično jedan dug odnos. On je dosta bio u inostranstvu sa pauzama, ali u suštini kasnije u vladi sam s njim radio nešto više od dve godine. I imali smo, kako bih rekao, ja sam jedan od, iskreno reći, čak i u toj vladi retkih ljudi koji ga je stvarno podržavao. Imao sam često vrlo neprijatne razgovore sa svojim bliskim prijateljima koji ga nisu razumeli. I za mene je ostala ta prvo jedna tragedija, jedan mlad čovjek je ubijen koji zaista pokušavao da promeni nabolje Srbije, on nikakav drugi motiv nije imao. Papandreu je zapravo upravo iznenadio me, on ga je znao lično i on nikakvu vlast nije. On uopšte nije bio čovjek da želi zaraditi kod danas. On je u svojoj sopstvenoj stranci, ja nisam nikad bio član Demokratske stranke, on je uvek i u toj stranci držao ljude koji ga kritikuju i ne vole, on je volao tu dinamiku. On je bio stvarno pravi demokratski političar i on je stvarno želeo bolju Srbiju i slao je poruke i to mi je jutro spalo na pamet. To je, pretpostavljam, možda čak i jedini političar kao premijer, predsjednik države, istaknuta ličnost javna, koja je imala nešto što je neobičajeno. On nije nikad govorio svi nas mrze. Mi smo se vratili na isto ono što imali iz vremena Miloševića. Svi nas mrze, mi smo dobri, a svi su protiv nas, zavide nam, spotiču nas. On je stalno govorio, otvorila su nam se vrata sveta, to jeste tada bilo tako, Evropa je tad drugačija, danas je Evropa otvorena, iskoristimo ovaj trenutak, niko nije protiv nas. Jedno mi je rekao, to su gluposti, ko danas već, to je tipično, je rekao, ma to su gluposti da nas svi mrze. A pa se, to je 2001. godina, 99. NATO rat, rat završen u Bosni, 95. On je smatrao da Srbija treba i može da se promeni. Imao je taj optimizam i veliku vrednoću. On je bio zaista jako vredan. I onda ti takvog čoveka koji zaista želi dobro Srbiji na svoj način, u skladu sa svojim političkim programom koji se podržava, ti ga onda ubiješ da bi zaustavio Srbiju da izgleda mnogo bolje nego što je izgledala i cenu toga plaćaju daje. Dakle, direktan odgovor na vaše pitanje, probudio sam se prično neraspoložen i zaista iskreno sam razmišljao o njemu nekako. Znate, uvek vam padu napete neki sitnice, se sete odjedno nešto što smo razgovarali, nešto uzgredi tako. I šta je sve zaustavljeno tog 12. marta? Mislim, to je pitanje koje se postavlja svakog 12. marta, ali hajde sad sa ove distance od 20 godina, šta se sve izdešavalo i sve promene koje smo imali na političkoj sceni kada se podvuče ovaj crta? Samo da kažem, ove godine, na 20 godina, mnogo više ljudi govori o njemu. Ne samo ljudi koji su, govori i ljudi koji su mu bili politički protivnici, pa se sada prave, napadali ga javno, što se može vrlo lako dokazati, neki od njih i vrlo neprijatno. Sad su odjedno svi njegovi prijatelji, ali to se moglo očekivati, to je uvijek tako u istoriji. Ali mnogo više ljudi je spremno da govori o njemu, što je po mojem mišljenju refleksija na to kako Srbija izgleda danas. Oni postaju svesni ogromne razlike između njegove Srbije i ove danas. I meni je drago što se ovaj put neuporedivo manje ljudi iz vlasti javilo. To je vrlo zanimljivo, ćute. A javilo se mnogo više drugih ljudi i oni govore, naravno, na razne načine, svako iz svoje perspektive, ali čini mi se, pošto je ipak prošlo 20 godina, praktično sad imate mlade ljudi koji su bili deca ili nisu ni rođeni kad je on stradao, ne sećaju se tako njega, oni daju polako tumačenja onoga što je bilo specifično za njega.
Ja bih rekao, to je možda najmanje važno, ali u policiji je užasno važno, to je optimizam njegov. Njegova vera da Srbija može da se promeni. Ja sam rekao, on je u tome bio jedinstven. On je verovao u stvari u građane Srbije. Iskreno je verovao. I treće, on je bio potpuno prozapadni političar. Vi toga danas skoro da nemate u Srbiji. Jedna možda politička grupacija, nekoliko mladih ljudi. Srbija je stigla do tačke da ono što je bila karakteristika Miloševiće politike, rad sa Zapadom i oslanjanje na Rusiju, da je to danas isto politika, a ne. On je, evo, ja sam sad se vratio, vidim nekoliko ljudi mi reklo, pa ja nisam se, ne sjećam se da je bio Putin u Srbiji, to je bila tada još Savezna Republika Jugoslavija, 2001. On je posjetio Koštunicu, ali Putin je pokušao, tek je došao na vlast, da popravi odnose, zato što su oni podržali Miloševića do kraja, do samog kraja. I posle smo imali mi sastanak, ja sam bio u toj delegaciji, taj sastanak je trebao sat i po, jedno ću napisati tekst, Putin ga je produžio pola sata mimo vremena koje nam je dato, jedan sat, i to je vrlo zanimljivo za ovaj rat danas u Ukrajini, šta je on tada pričao. Ali taj sat je bio u ekonomiji. Ničeg političkog to nije bilo. Mislim, je ogroman dug za naftu. On je znao, ćemo mi ga moliti da nam malo odloži. Nije nam odložio, da kažem, da vraćamo pare, jer Milošević nije plaćao ni Kini, ni Rusiji naftu. Ogroman dug je bio. Ali ništa politički nije bilo. Mi smo svesni bili da teško da možemo imati neki poseban politički oslonac. Danas je obratno. I vi imate jednu politiku koja je u stvari protivna Evropi, iako niko nije rekao da ne želi evropske integracije i ulazak u Evropsku uniju. Ali faktička politika je anti-evropska. Da, želimo, ali smo krenuli leđa. Ne, mi želimo, ali da budemo isti pod našim uslovima, što je komično. E pa, juče upravo na televiziji N1 tokom celog dana, juče, verujem da će tako biti i danas, kolege nas podsjećaju na delove govora Zorana Đinđića i baš juče sam gledao, kaže, pa moramo da se promenimo. Moramo da radimo. 5-6 sati s nas, sad smo u tom trenutku. On je tu, to je u stvari jedinstveno za njega, to je potpuno atipičan političar u Srbiji. Sećam se, on dođe u jednu fabriku i oni kukaju, ne radi ovo, ne radi ono, sve tačno. Sat nije radio. A on kaže, sat ne radi. A kaže, a ovaj sat, to je onaj električni sat, nekoga nije namestio. On je uvijek govorio, od nas zavisi. To je nešto, to je jedna neverovatna poruka. Jer ovdje svi čekaju da neko drugi uradi. Mali je broj ljudi koji, on je govorio, mi smo ti koji ćemo promeniti. Od nas zavisi. I rekao je jednu rečenicu, on je uvijek taj jednostavni, on je filozof, bi to vrlo obrazo. On je uvijek jednostavno govorio o politici. On je rekao, Srbija to smo mi. Što je potpuno tačno. Koliko smo mi bolji, toliko će biti bolja Srbija. Ne može Srbija da bude bolja, a mi da ostanemo isti. Mi smo Srbija. Znači, kad se mi popravimo, kad budemo vredniji, školovaniji, sposobniji, onda će i Srbija takva da bude. To je vrlo jednostavna poruka, ali tačna. Ali opet te, taj narativ koji imamo od 90-ih, svi su protiv nas. Mi smo uvijek bili u pravu. Pritom ja mogu navedem rat kralja, znači ratove, nije tačno smo vodili samo oslobodilačke ratove i tako. Ali to čak i nije bitno, u redu, istorija davna. Ali neprekidno kukanje nad sudbinom, ne vole nas, neće nas, evo vidite, ma on nikad to nije rekao Zoran. On je uvijek rekao, od nas zavisi, mi možemo sve ako se dobro organizujemo. I to je jedna poruka koja bi ja voleo kada bi bila dominantna u političkom životu Srbije. I ta poruka možda se preslika i, verujem, mislite i danas. Tako nam je kako hoćemo da nam bude. On je verovao da svako može da se promeni, da može svako bude bolji. Sećate se, nekad je to kod njega bilo skoro komično, kad je rekao, šta ima da spavate? Spavat ćete kada... Utiče dobro na liniju, ja mislim da je to bilo vidite. Ne, on je tako bio, znao, to je na njegovo način. Spavat ćete kada je to u penziju. U penziju je rekao, spavat ćete. Mada ni tad. Ni tada mnogi penzioneri ne spavaju. Teo je da kaže, ajde da radimo, da promenimo. To je jedna vrsta poruke tipična za Evropu. Za zapadnu Evropu. Pa i Skandinaviju, severu. To je tipična poruka. Od tebe zavisi sudbina tvoje zemlje i tvoja lična sudbina. A mi se stalno čekamo vođu i imate našeg velikog Radoja Domanovića koji je teško živeo, rano umro, napisao je li nećem se 12-14 ovih svojih ti satira, jedna je ta vođa. To je ta neprekidna potreba da imamo vođu. On nije bio vođa. On je bio čovek koji je ulivao optimizam i nadu Srbiji da može drugačije da...
I krećemo mi od naslova. Deutsche Welle je radio intervju sa urednikom Nedeljnika Vreme, Filipom Švarmom, i naslov je Đinđićeva smrt bila je trenutak nacionalne katarze. To je u susret i dokumentarnom filmu večeras na televiziji N1 od 19:30 Đinđić priča o Srbiji. Ali u intervju za Deutsche Welle Švarm kaže: hvatanje za neko parčence Zorana Đinđića postalo je jako politički isplativo. Na dan ubistva tek svaki četvrti građanin je ocenjivao Đinđića školskom ocenom 4 ili 5, a odmah posle ubistva mu je takva ocena davalo 3/4 ljudi. To je osjećaj Srbije da je pogrešno procenila jednog od najznačajnijih ljudi na prelazu vekova. Kako vi sad gledate na to svojatanje Đinđića u proteklih 20 godina? Imali smo tu, i tu smo, ja mislim, prošli kroz različite faze. Ko da se karijere prave na priču o Kosovu. Dakle, dominantno, dovoljno je vikati Kosovo u ovom srcu, ne dam Kosovo, i da napravite vrlo ugledni da postanete. Dovoljno su te dve rečenje. Što se tiče Đinđića, nije baš tako. Naravno, ima ljudi koji pokušavaju, ali on nije neki sigurna ulaznica u ovoj Srbiji na neki značajniji politički položaj. Ono što je, jeste jedno pitanje vrlo zanimljivo, koje se na sebi postavlja mnogo puta, to je kako je moguće da je bio toliko nesvećan za života, a u sekundu kad je ubijen, većina ljudi je shvatila šta se dogodilo. Ja sam bio na tom, on je inače dao novac, nije tačno da je hram sagradio Vučić, korektno bilo reći da je on nastavio gradnju, to je tačno, i dao velike pare državne. Ali sam hram je, na naše iznenađenje, on započe. To je bila jedna ledina i četiri stuba koji su bila oblepljena ciglama još pre Drugog svjetskog rata, a to je bio od mermera. To su oni fini stubovi od najskupljeg mermera. To je jedino što je bilo talijanskog. I on je onda to napravio jednu donatorsku večeru, naterao sve ove bogataše srpske da se malo iskupe, bojali se nove vlasti i dali su stvarno velike pare. I tako je počela gradnja. Inače, ministar Vera u našoj vladi je profesor građevinskog fakulteta. Vojo Milovanović je bio i protomajstor, on je radio hram. On nikad Zora nije mogao sanjati da će ga opelo biti u toj nedovršenoj crkvi sa onim betonskim zidovima i sa pokojnim mitropolitem Amfilohije Radovića koji ga izvređao nad odrom, a sam je uzeo reč i to nije bilo dogovor. Ali hoću ovo da kažem. On je, kako bih rekao, od samog početka pokazivao taj neverovatni optimizam da može sve bolje i drugačije. I to nedostaje danas Srbije. Srbije je potpuno negde suprotno. Danas je potpuni pesimizam. Meni stvarno ljudi govore, ovo se nikad neće promeniti. I to je jedan kontrast. I zato ga neki ljudi se danas više pozivaju na njega, jer shvataju da je... Ali, samo da kažem, kad sam izašao iz hrama, svi smo bili, vlada cela, i onda smo krenuli tom ulicom Svetog Save i došao sam na trg. Mi nismo pozvali niko. Verujte, to je jedan od najvećih šokova moga života. Kad sam vidio prepunu Slaviju ljudi, oni sami došli. I ta neverovatna tišina. Dakle, ja sam stvarno... Znate, prvi put sam osjećao da je taj ceo narod na mojoj strani, odnosno nas koji smo... To je bilo stotine hiljada ljudi, svi su ćutali. I to je takva jedna grobna tišina. Pa se tu je... Na tom trgu je bilo možda 10-20 hiljada ljudi. To je jedna grobna tišina bila na celom putu do groblja. I tad sam pomislio, nesrećni Zoran, da može 5 minuta... da oživi, da to vidi, da ipak su ljudi shvatili, cenili na kraju uz tu njegovu najveću žrtvu, nema veću žrtvu nego da živi, da šta je on zapravo želo. Dakle, mogu bih reći, neshvaćen za života, a potpuno shvaćen u smrti od većine ljudi. Slušam vas pažljivo i sad mi treba vaš odgovor, ali stručno kao psihologa. Danas, 20 godina kasnije, pa posebno posljednjih 10 godina, mi stalno slušamo od državnog vrha loše poruke, kuknjavu. Pomenuli ste optimizam, mi pesimizma, gospodine Korać, nikad više u svakom govoru. Pa evo sad, samo o zimi šta smo pričali. Kakva će zima biti najgora, pa sad kad je zima bila blaga, sledeća će biti najgora. Dobro da smo živi, zdravi, da imamo leba. To je manir Aleksandra Vučića. On sve najgore govori da bi onda rekao, ali ja ću da vas spasem. Ja ću da vas... A kako to utiče na kolektivni duh? Ovako kako vidite danas Srbiju. Mračni svi. Znači, to je jedan vrlo interesantan mehanizam politički. Ti stalno zacrnjuješ sve, a onda kažeš, ali ja sam tu. Vaš vladar je tu da vas spase svega to. Za razliku od Zorana Đinđića, koji ništa od toga nije rekao, nego je rekao jednu za građane ne baš prijatnu poruku. Radi, uči,
Budi vredan, pa će Srbija bolje da izgleda. Znači, nije on rekao, od mene zadne. On nikad to nije rekao. Nađite mi jedan njegov iskaz da on kaže da nije mene, vi bi strah. Ne. On je samo govorio, svi ako se menjamo. To je nevratno tačan poruk. On je uvek govorio, Srbija smo mi, nema neke Srbije druge. A ovde vi imate stalno jednu tezu da Srbije spasava jedan čovek koji je uzgred bio ogroman politički protivnik Zorana Đinđića. Iako je posle počeo na njega da se poziva. I on sada nastavlja da šalje poruku, to je taj njegov pokret, da u stvari država, to sam ja, i to nikad Zoran Đinđić nije rekao, on je bio svestan da, i on je bio stalno u polemikama. Da vam kažem, Zoran Đinđić gotovo nije imao ni jedan medij na svojoj strani. Danas su mediji kontroli. Koji je o medijima? Pa čak i politika i televizija su bili. Evo, da kažem, urednica informativnog programa televizije je bila Bojana Lekić, pa nije to baš novinarka koju možete naređujete. Nije ona taj tip ličnosti uopšte. Znači, on je verovao u nezavisne medije. On je vodio polemiku s političkim programom. On je u svojoj stranci apsolutno su sedeli ljudi koji su radili čak na njegovom rušenju. On je bio čovjek koji je verovao u taj dijalog, u živost javnosti, sve suprotno. I kada je taj ogroman broj ljudi u trenutku smrti shvatio šta je Srbija izgubila, bilo je naravno kasno, ali nije kasno u smislu poruke koje on slao. I zato ja pažljivo gledam, rekao sam već mnogo više ljudi ove godine govori, uglavnom poslije, čekao sam tablide, dok sam čekao ispred, sam i prelistao, čak i ovi najgori tablidi koji su stvari uvijek protiv njega bili, čak su i oni, kako bih rekao, oduzeli gas i na neki, ajde kažem, vrednostno neutralni način ipak govore o njemu, ne sa tom uobičajenom mržnjom i izmišljanjem stvari koje uopšte nemaju veze s njim. Tako da je Srbija stigla do tačke da prepoznaje šta je on značio i šta je bila njegova politika, to je najvažnije. Ali ostaje još mnogo truda da Srbija se promeni u smislu kako je to želo. Pomenuli ste intervju Papandreu, Slobodna Evropa, naslov Đinđić se borio za ideje, a ne za političku moć. I kaže, Zoran Đinđić je zaista shvatio da pomirenje ne znači samo potiskivanje istorije u prošlost, već i prevazilaženje osjećanja međusobnog nepoverenja za Radio Slobodna Evropa, Jorgos Papandreu, koji je u vreme ubistva Zorana Đinđića bio i šef grčke diplomatije, kasnije predsjednik vlade. A sad se vraćamo na ono što ste vi rekli, danas je lako izgraditi politiku, Kosovo je srce Srbije i to je... I treba nam vođa. I treba nam vođa. I sad, možemo li mi do tog pomirenja, međusobnog poverenja danas, kada evo, na svaka dva mjeseca se svađamo sa nekim komšijama? To je interesantno pitanje. Parola DOS-a je bila, a vezana je za Demokratsku stranku, pre svega, mi pobeđujemo, svi dobijaju. I to je verao Zoran Đinđić. Znate, imate jedno, sudbina je, to je od antičke Grčke. Oni se mnogo bavili, da kažem, sudbinom. Strašna je njegova sudbina, jer on je zapravo bio tvorac ideje o pomirenju, za što smo mnogi zamerali. On je rekao, ja sam vodio te razgovore s njim, a on kaže, pa znaš šta je, kad budu ljudi bolje živeli, to je neki gotovo naivni optimizam, vrlo neobičan Srbije. On je rekao, pa kad budu bolje živeli, oni će biti svi na našoj strani. Što inače nije tačno, ali on je to verovao čvrsto. Stalno je govorio, ma čekaj, pusti, i ovi što su sad protiv, promenit će oni mišljenje. Kad počne sve bolje da izgleda, imaju bolje plate, bolje žive, bezbednije, oni će reći, pa dobro, možda ovi nisu simpatični, ali smo mi popravili život. Dakle, to je njegovo čvrsto uverenje. U tom smislu Papandreu, koji je bio posle i predsednik Socijalističke internacionale, Demokratska stranka je bila u toj zajednici stranaka, on je u pravu. Zoran Đinđić se nije borio za vlast, nego da se nje... Tačno, iznenadio me Papandreu, koji je sad penzioner u suštini odavno već grčki, je li sin čuvenoga. Otac mu je bio veliki borac za grčku demokratiju, veliko ime u istoriji Grčke. On je, dobro ga je video, znači ničeg tu nije bilo od lične vlade. Evo, samo jedan primjer, kako sad mi se vraća. On i ja smo došli u službenu posetu u Nemačkoj, sleteli ti mali avioni, jedino sam tad letao s njim, da bi to što kraće bilo i brže. I sada on je napravio onu motorkadu, u Minhenu smo bili, zvanična poseta Bavarskoj. I sad mi idemo kroz grad, Nemci imaju taj neki sistem da idu ovi motorcikli policijski ranije, pa zatvore privremenu ulicu da vi prođete. Ali to sirene, pa oni motorcikli, znate. A meni Zoran, častno mu reći, meni Zoran okreka, što je ovo neprijatno? Nije to voleo, bilo mu je odvrat. On bi voleo da je mogao se šeta ulicu. Drugim rečima, njemu to ništa nije značilo. Te, kako bih rekao, ti simboli moći.
On je bio protiv toga. Znači, volao je sve ako je moguće bez toga, što je naravno u današnjem svetu posebno nemoguće, ipak opasnosti vrebaju političare raznih ludaka i terorista ima. U ono vreme je isto, ali možda manje. Dakle, on je nije davao 5 para za te simbole i onda ga optuže da je volao, on je apsolutno, ako jednu stvar nije volao, to je moguće, ali jeste volao političke ideje. I tu je Papandreou potpuno onako, još jednom kažem, iznenadio me kako ga je dobro video. Da, da, se borio za ideje, a ne političku moć. I ono čega se Papandreou setio u intervju, kaže: kao prijatelj obećavam ti, Zorane, da neću štediti truda da pomognem da se ostvari tvoj san o ponovnom priključenju Srbije i regiona Evropi. I to je rekao na sahrani Zorana Đinđića 15. marta 2003. 20 godina kasnije, sad nema potrebe da govorimo gde smo i šta smo. Papandreou smatra da i mi snosimo odgovornost za to, ali i Evropska unija. I sad se gospodine Korać licitira posebno poslednjih nekoliko dana da je Zoran Đinđić ostao živ, da ga nisu ubili. Mi bismo 2007. 10. 11. da li bismo sa Bugarskom i Rumunijom ili sa kim već ušli u Evropsku uniju. I sad, to je nezahvalno pitanje. Ne, ja ne mogu na to da odgovorim. Svakako bi on je imao još 2 godine vlasti. Mislim, vlada njegova. On imao protivnike unutar DOS-a. Koštunica mu je bio politički protivnik, koji je bio za politiku u stvari kontinuiteta. Ja mogu to činjenično da ilustrujem. Ceo DOS ga je molio da smeni Radeta Markovića, ili nije bilo još vlade Srbije. Mi smo tek januara, izbori su bili septembru. Bili su u decembru izbori za Skupštinu Srbije. Ono su bili savezni izbori za predsjednika države i lokalnih, da smeni načelnika države bezbednosti Radeta Markovića i načelnika generalštaba Nebojšu Koštunica, to odbio 5 puta i zadrži ih. Obojica su osuđeni na više decenijske robije zbog kriminala i ratnih zločina. Dakle, to vam ilustruje. On je, dakle, imao jako težak posao. On je čak i u vladi imao ljude koji rade protiv njega. Ne mnogo, ali bilo ih. Neću ih imenovati, ali bilo ljudi koji bili suštinski politički protivnici. Ali on je uprkos tome sve uspevao da radi. On je u stvari stradao zašto je sposoban. Oni su mi, znate, ajde da ne preterujem, ali u Srbiji se mnogo ne ceni znanje i obrazovanje. To je jedna posebna tragedija. Pa šta, kao ima školu, vrlo važno, mogo sam i ja. Okači diplomu o zid. Okači, vrlo, ko te pita, mislim, to je grozno. U Evropi je potpuno super. Tamo ljudi stvarno cene, zna, pravo znanje i prave diplome. I oni su mislili, pa dobro, on je neki filozof, sticio, i onda se govorilo, pravi izbori tek dolaze. E, pokazalo se 2 godine da je on u stvari strašno sposoban. E, onda se ova banda, kako bi rekao, zločinaca iz ovih ratova i pljačkaša, koji su užasno bogatili, držaju oni to sve napolje. Nemojte mi znao, oni držaju ovoj zemlji. Znači, ona se onda tek uplašila i videla da će on stvarno da promeni Srbiju, a izručenje Miloševića juna, znači, tek 5 meseci pošto je on bio na vlasti, je njih uplašila. I oni su zbog toga, oni su se bojali za sebe. I onda su u tome se naši ljudi koji se direktno bojali svoje odgovornosti, ljudi koji se bojali za svoje pare, ljudi koji nisu sebe videli u politici promenjene Srbije. Znači, ta grupa ogromna, i to je ono što se nekada zove politička pozadina atentata, ona nikad nije istraživana. Srbija nije imala kapacitet, on je tražena Demokratska stranka koja je bila 7 godina imala punu vlast u Srbiji, što je njena sramota i njen, kako bi rekao, njen beleg koji će nositi. Niko to nije ozbiljno tražio. Advokat Srđa Popović je pokušao to na kraju. On je, nažalost, umro. I mi nikada nismo uspeli da dođemo do pravih naredbodavaca, a do izvršilaca da. I moram da kažem, tek sada nekoliko ljudi koji su, ja sam i bili sagovornici moje komisije koje je obezbeđenje ispitivala, to je policijski general Banjac i pukovnik Mile Novaković, policijski pukovnik, obojica u penziji. Oni vrlo tačne stvari govore o tom atentatu. Ja bih savjetovao vašim gledalacima, interese da je njih dvojicu savršaju, to su profesionalni policajci. Oni govore vrlo tačne stvari, onoliko koliko žele i mogu, o tome kako je izgledala istraga i kako je došlo. Oni su radili s tim kriminalcima u smislu kao policija. I oni su znali taj zemunski klan i sve te kriminalce, ko se s njima udružuje i ko im je na jedan ili direktan i direktan način sugerisao da naprave, imali su i oni svoj interes da to urade. Teško da kriminalac, većina njih nije imala ni osnovnu školu punu, da je baš mislila da može se ubije premijer i da ne bude ništa. Šta, idemo sutra kao da ništa nije bilo. Znači, neko im je nešto obećao, ali to nikada nije istraženo i to ostaje jedna tamna mrlja
na političkoj istoriji Srbije. Za kraj, hoću samo još jedno pitanje da vam postavim. Sinoć je naša koleginica N1 Tatjana Aleksić imala emisiju u kojoj se govorilo o Zoranu Đinđiću, ali ono što je meni, na primjer, bilo najinteresantnije jeste anketa koju je radila na platovu Filozofskog fakulteta sa onima koji danas imaju 20 godina, koji su rođeni 2003. I gospodine Korać, pa čini mi se, pa hajde da ne preterujem, ali pola sagovornika je zastalo na pomen ko je bio Zoran Đinđić, koliko znaju o njemu, da li je bio predsednik države, premijer. Da li vas to iznenađuje, to znanje, neznanje? Ne iznenađuje me ni malo. 10 godina žive u propagandi Vučićevog režima. Dakle, Vučić, Alfa i Omega, da nema njega, mi bi propali, raspala bi se zemlja, privreda, svi su proti nas, on vojsku pravi, to će biti najjača vojska koju je svet video, ili bar u Evropi, okružen si NATO zemljama, jedno smo ratali s NATO, znamo kako smo prošli. Znači, ne čudi me, nije uopšte stvorena atmosfera da se o prošlosti kritički govori, onda bi se o njemu više govorilo kao velikom kritičaru Miloševićevog nasleđa. Mi danas na vlasti u Srbiji imamo jedno transformisano Miloševićevo nasleđe, pomišljao sadržina je ista, ali jeste forma drugačija, nema rata, nema... Znači, nimalo me to ne čudi, u toj stvari priča logično, kada vi udžbenicima kolaboracioniste proglašate za heroje, kada Miloševića govorite da još nije istorija rekla o njemu, čovjek umro u ćeliji Haškog tribunala, koji je međunarodni sud, koji je osnovao Savet bezbednosti, zapravo ta deca, ajde ne kažem deca, studenti, mladi ljudi, oni su samo logičan proizvod onoga što imamo posljednjih 10 godina. Hvala vam, najlepše je bila privilegija razgovarati sa vama ovog jutra. Psiholog Žarko Korać bio je naš gost.